Oduvek su ljudi znali da je uzdržavanje od izvesnih jela na neko vreme korisno za njihovo telesno zdravlje. U hrišćanstvu se to dobrovoljno uzdržavanje od izvesnih jela naziva postom. Postili su i sam Sin Božji i Bogorodica i apostoli i svetitelji. Post nije samo telesno uzdržavanje od nekih jakih jela i pića, nego i uzdržavanje od zlih dela, dakle i duhovni post. Čovek kroz post posvećuje svoju dušu i telo Bogu i svojim bližnjima. Telo je olakšano uzdržanjem radi lakše molitve, a duša bez zla i zlih pomisli i dela uzleće Bogu i širi srce svoje za veću ljubav prema bližnjima.